U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva 2. Ligi Istok odbojkaški klub Piroti sa tri u setovima sa vlado ekipu Toplički vitezovi iz Prokuplja. To je peta pobjeda naših odbojkaša u ovom prvenstvu i sa 16 osvojenih bodova prvi deo sezone završili su na petom mestu. Jesenji prvak 2. Ligi Istok je Topličanin iz Prokuplja sa 27 osvojenih bodova. Utakmica devetog kola prve regionalne lige U Grupa B Pro Basket Palanka 2021 nije odigrana jer Gošć i Smederevske palanke nisu došle na utakmicu. Meč će biti registrovan službenim rezultatom 20-0 za Pro Basket. Ženski košarkaški klub gimnazijalac Tigar i u ovom kolu bio slobodan. U desetom kolu treće ligi istok u futsalu oba pirotska kluba zabeležila su pobede. Klub malog futbala Piroti u Hali Kej savladao za drugar 2017. Žitorađe sa 3-2. Golove su postigli Đunić, Kovač i Luka Filipović futsal klub Irgosi u Nišu savladao vlado ekipu Akademca sa 6-4. Po dva gola postigli su Petrović i Nikolić, po jedan Manić i Kamenović. U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva igra se gradski derbi. Pirgos uslovno rečeno dočekuje ekipu Pirota. Susreć igra u Halikeju petak od 18 sati. Na međunarodnom takmičenju adaptivnom plivanju Atlas Winter Cup održanom u Skoplju, u konkurenciji od 40 takmičara plivački klub osoba sa invaliditetom Pirot je nastupio sa dva plivača u kategoriji S14. Stefan Ćirić osvojio je drugo mesto u disciplini 25 metara leđno, treće mesto u disciplini 100 metara slobodno i četvrto mesto u disciplini 50 metara slobodno. Marko Krstić osvojio prvo mesto u disciplini 25 metara slobodnim stilom i drugo mesto u disciplini 50 metara metara slobodno. U disciplini 25 metara Leđno Krstić je zauzeo četvrto mesto. Takmičar je ovog kluba i trenera Stefana Veljkovića narednog vikenda očekuje državno prvenstvo u plivanju za osobe sa invaliditetom koji će biti održan u Beogradu. Planinarski savet Srbije 10. decembar Međunarodni dan planina obeležio prigodnom svečanošću na kojoj su proglašeni najbolji planinari i planinarska društva u Srbiji u ovoj godini. Nagrada za najbolju akciju 2022. godini pripala je planinarskom društvu Vidlić iz Spirota za akciju Visoke Tatre.